Mi smo mekano otvorili meč, nismo pokazali šta možemo, protivnici su mnogo jače ušli, fizički spremni i bolje. Mi smo kasnije u drugom poluvremenu zaratili malo, spustili su igrali odbranu i pokazali šta možemo i preokrenuli meč u svoju korist. Mala smo ekipa, tako da se dešava i mislim da imamo vremena da se vratimo i za sutra pokažemo šta možemo od početka.